tih stvari. Pa dobro, ne znam što se Ana vređa. Ne znam što da kažem, mislim. Ja uvek imam komentare, ne samo za Anu, imam za svako komentare. Nekad manje, nekad više se dam u svemu tome, nekad pustim da vreme pokaže. Znam kako ti ide pred kraj realitija. Kad imam potrebu, ja prokomentarišem Anu, da li se ona vređa. Ono što sam ja konstatovao vezano za Anu, rekao sam sada, znajući onako kako sam ja nju skapirao, da je pametna, da je iskusna, da je neko ko je prošao nešto u životu, sa osoba s kojom može da se porazgovara, kao što je ona pričala na početku da sa mnom ima, da neki drugi nivo razgovora može da vodi sa mnom, i to je okej. Ali u poslednje vreme Anino komentarisanje i svaka konverzacija koja ima sa bilo kim se svodi na četiri stvari, odnosno četiri reči ili rečenice. Igraš sa mnom reality, ti si dečko bolestan, nemoj više da mi se obraćaš i ne znam šta je četvrta. Tako da ja poštujem njeno vreme koje provodi ovde, odnosno kako ga provodi. Negde se osjećam isto sa njenom situacijom kao i u samom početku, tako da ja, kad imam nešto da prokomentarišem, ja kažem da li se ona vređa, to je njena stvar. Okej, Ana, ne čujemo te. Nemoš komentar. Dobro, idemo dalje. Pitanje za Zvezdana. Od 1 do 10, koliko misliš da te Ana još uvek voli? 8. Mi mislimo 9, sen kada je iznerviraš, onda 7. Dobro, evo, ja sam rekao 8. Odmah, usto sam rekao 8 od 10, da te voli. Znači 9, 7, znači dođe do sredine. I sve više te pokazuje i sve što je bliže kraj, sve više shvata kako se zove da me nikad neće videti i da od toga neće nikad ništa biti. I to je sad ubija i sada na svaki način pokušava, njoj je sada već postalo mnogo lepo da ja dođem i da je taj, kako se zove, isti čašav pomerim. Samo da bi pričala sa mnom, kako se zove, da bi imala bilo kakav kontakt. A joj Bože dokazuje da je to tako, jel bi volao kurac da ošte nešto kaže. Tako da je to jedan folirant nad folirantima koji dalje priča meni svaki dan kad pričamo i bilo kad me pita apsolutno stvari koje su mnogo jasne, nego jednostavno priča, kako se zove, samo da bi pitala i dalje, da osjeti da li moje stanje prema njoj. Jer ta pitanja koja ona pita, sam ja njoj odgovorio 140 puta. Ona je ovde, ne znam koliko... Koje, na primjer, pitanje ti pa prepoznaš? Tip, šta je juče... Tiho! Preključi, ja se izvinjam, malo mi je mozak, ali pita zašto nismo pričali, kako se zove, kad sam ja izašao iz zatvora, mi smo pričali milion i jedan put. Zašto je tad nisam objasnio? Ja sam se prvi put otišao kod mog oca, s kojim nisam imao uopšte takav kontakt i došao da mu se poželim da mi manjka ljubavi od nje. Što je meni bilo jako, jako čudno da sam ja otišao kod njega. S obzirom, ako uzem obzir da ona, kako se zove, imala je i ovako i onaka, kako se zove, odnos, što apsolutno poštujem, jer sam i ja tada isto mislio te neke stvari zajedno sa njom, nisu bili baš u super kontaktu, kao i ni ja neko vreme. Znao da ona jako poštuje njega kao osobu i ko je i šta je prošao život. Tako sam otišao i požalio sam se na to gde su se tad njih dvoje i pomirili, jer su pričali, ona se nešto izvinula, on se izvinuo, tako da su oni pričali... To je totalno nebitno. Da, baš to je toliko nebitno da ja kažem da su se oni izvinili. To je baš lepa stvar, ali pošto u bolesnom mozgu je to ružno i sve što je lepo je ružno i obrnuto, tako da to ostaje tako kako ostaje. Samo ti završi, pa ću ja da kažem što je. On njoj objasnio te neke stvari, oni su pričali, ona je sad pokušala, ne pokušala. Tako da tih takih jedno 300 stvari je bilo i stalno se vrti u krug. Ništa me novo pitala nije, ništa novo je nije zanimalo. Samo želi da priča o tome jer ona još uvijek ne može da shvati da sam ja otišao od nje i nju ostavio. I to je cela poenta priče, apsolutno. Kao što ti gledalci su rekli, izvini, ponovim samo pitanje. Pitanje glasi od 1 do 10 što misliš koliko te voli, Ana? Dobro. I kaže da kada iznerviraš volite 7, a gledalci mi starči ove gledalac misli 9, da te voli 9. Ti kaže da sam gledalci, nego verovatno on jedan iz masa. Ivana, koje je sada postavljeno, kaže mi jedan iz masa otišao gledati takva krila da on misli kako je on meni dalje bitan u životu i kako on misli da bi se ja sa njim pomirila, pošto je to više puta rekao. Red Bull nisam popio, stvarno ti kažem, nego mislim da je to normalno. Ja i on se vrlo dobro poznajemo i moje pitanje ovde koje sam ja njemu postavljala, ja sam mu postavljala samo iz razloga da vidim koliko će da laže i koliko je svestan ovoga gde je i kako ne priča, kako bi sa mnom razgovarao kod kuće. Tako da to što on tu pripisuje
sada i objašnjava kako ja čekam svaki trenutak. Ja ne znam stvarno da li se to napolju vidi da ja čekam trenutak da pričam sa njim. Okej, svaka čast gledalcu ako misle da ja njega volim na skali od 1, posle svega na skali od 1 do 10, 9. Svako ima pravo na to. Ali ja bih voljela do kraja ovog programa da samo pokažem, a verujem da hoću koliko mene ovaj čovek ne zanima. A verujte mi da on shvata koliko prvi put u životu on mene ne zanima. Ali će to opet prebaciti kako ja patim i kako je meni to bitno. Tako da, druže, veruj mi da me ne zanimaš. Da, pokazuješ to. Ali ti misli kako god, a ti vidiš, ti vrlo dobro vidiš koliko me ne zanimaš. Znam, vidim, baš zato sam zato i govorim. Pa veruj mi da vidiš, pošto me poznaješ najbolje, sad već preteruješ to, pa čisto da kažem. Boli dupe za te. Evo, evo, isto sad u ovu trenutku vidim. Pa to što se ja iznerviram, nema veze sa emocijom. Da, ti se iznerviraš kako beše, zbog istine i zbog neistine. Što toliko foliraš, što si jedna, neću da kažem šta, što si takav jedan namazan i manipulator. I ove ovde ljude, tako napravili o budalama, čast izuzecima, da je to strašno. Ali živi bili pa videli. Ajde da čuvaš nekoga, Filipe. O Zvezdanu Slavniću polako i samo da kažem još jednu stvar. Dovoljno su pokazali danas kada si došao, pošto ne smije niko ništa da ti kaže. Ma dobro, ja držim dve utoke i kalaš kod sebe i baca bombe kod semenke ovde. Kako Ana plače, kako je Ana žrtva, kako je Ana došla da uništi Zvezdana. Pa normalno da. Ti se bacaš kroz jezero. Pa normalno. A bacaš se u jezero ko staklo zbog Ane. Pa naravno. Ana je ovde folirant. Tačno tako. Ko babosera ideš. Tačno tako. Šta sam slago? Šta sam slago? Ma ti si jedna tračara, rekla sam ti gosip grla, nisi gosip boj. Pa to je to što ti dalje provociraš. Danas gospodin uđe, pa kada smo mi pričali, svi ovde, ovaj dom skoči da nas napadne, ali kada gospodin Slavnić uđe i šmekerski meni suče, ono, pošto su... Taj gospodin Slavnić je otišao posle dva minuta. Taj isti gospodin Slavnić je ustao posle dva minuta, pokupio se i otišao. Zato što se spa... Zato što su spava. Jer ne smiju da kažu, gospodine. Nema problema. To je o nemoć. Ako si vidio ovde emocije da ja tebe volim, ne, ti si svestan koliko me boli dupe za tebe. Šta, zato što sam ti uzal lutku? I koliko si jedan mali upišanko. Pa zar lutka te toliko iznervirala? Okej, poslaće mi moj deca lupu. Naravno, pa evo lutku nazad, da si normalna. Pa ja nisam ona. Ona pokazuje svoju slabost i bolest. A to sam i ja još uvek. Izvolite, gospodine. Dobro. Ne može olaživati se. Ajde da čujemo Filipa, ljudi! Samo da ti završim ovo, jer mi je jako ružno. Ajde. Ja sam ušao i krenuo sam da se raspravljam. I jeste bilo pola sedam. I već je tu prolazilo. Ja sam rekao, ok, dve, tri rečenice i svi su spavali. Ja sam rekao, baš zbog toga odlazim i otišao sam. Znači, vidi, ja sam se već dovoljno bio upalio da nastavim. I iskreno, mogu da kažem, kao što oni kažu, u tom trenutku ja nikome neću. I Palčica, i Petrući, ili bilo ko dalje, Sanja se svađa sve. U tom trenutku ja ljudima ne zameram zato što, kako se zove, se svađaju. Otišao sam. Ne, nema veze. Ne, nema veze. Ne, ja Ivana ne znam ko je ovdje, pošto ovi štićenici Zvezdana Slavnića, pošto mu treba garda ovde. Nije došao i rekao Zvezdanu šta je on sve izgovorio za svoju bivšu ženu. Ali se poleviše kako Jana sinoć košala. Razumeš dobro što ide. Znaš da gledao ti sude jedne. Ne, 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 ja sam odgovaran. Zgasiraš ga, gasiraš ga. Ona će nama. Ne, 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 oni inače donose tu odluku. Meni je ova devojka za njih 15 dana. I reakciju mi ne reakciju. 17 puta rekla da legnem da spavim. Moja reakcija je da branim sebe. Eto, veruj mi, Ivana. Hvala. Filipe, izvoli. Biću Ivana kratak. Htio sam reći više toga, ali vidim da je tenzija. Biću kratak. I bit će ovo tema celo večer, tako da... Vidim kako je postao gledalac pitanje, nije to individualno mišljenje, nego znamo kako oni postavljaju pitanja, tako ljudi lajkaju i pitanje koje je najviše podržavano tim nekim lajkovima ili sviđanjem se prenosi ovdje. Ali, ja sam rekao, davno je to moje mišljenje. Moje mišljenje je da oni ne mogu jedno na drugo... Mislim, mi često ovdje na ljude koji su nam totalno nebitni, pa se ne možemo nekad oguglati, biti imuni, nego odreagiramo. Oboje pokazuju da nisu ravnodušni jedno prema drugom. Je li Zvezdan isto bi mogao odjaviti nju ko što je danas odjavio Maju i reći ne zanima me. Znam da će ga iziritirati, ko što će mene iziritirati. Mene iziritirati može Divna Denka, s kojom nemam ni jednu dodirnu točku. Nije isto što ih voleti.
Naravno. Tako da ja isto mislim. Ali oni pokazuju to u različitim situacijama. Ne samo kad je provokacija u pitanju, priča, svađa, to je i briga u nekim momentima. Pričali smo ovdje od penjanja do terase, do temperature, do ne znam čega. Apsolutno nekako i prirodno da nakon toliko ih godina ne možeš baš ostati totalno imun i ravnodušan na nekoga. Ali jedno i drugo pokazuju da nema apsolutne ravnodušnosti u tome. Samo šta je? Meni je veći upitnik nad glavom za Zvezdanovu neravnodušnost prema Ani nego Aninu. Ana je slobodna i Ana je povrijeđena. I Ana negdje je dovedena ne svojom voljom u tu neku situaciju. Mm-hmm. I naravno da uvijek negdje će joj neke stvari više smetati nešto. Zvezdan treba ostati više imun zato što je u vezi. Ispričali su mnoge stvari i nekako imam tako osjećaj je. Da ni jedno ni drugo ne žele da se nekako odvoje ove priče i jedno drugoga. Pa makar se i svađali po ceo dan. Makar se i svađali, prepirali. Znaš, Da kažem, kad je tebi Maja rekla onu glupost da si ti nešto radio, koliko je tebe to tada izneviralo i šta si ti to cijelo večer uradio? Jeste, ali jučer pala u nesvijest, meni je to ko da je pao neko ne, u Šangaju. Ne, da, ali hoću da ti ne kažem zanimam. Da je ona tada tebe izvela toliko iz takta, a onda sad zašto sam ja nisam ravnodušan? Zato što je ovo žena s kojoj sam 15 godina bio, a radi ove sve stvari. Znači ja po tome, kako si ti tad reagovao, ja trebam da je zadavim. Apsolutno isto. Ja te razumijem, zato sam rekao moje, da nekad... Taj je deo moj. Da. Razumijem tebe, zato sam je rekao da nekad mi na neke ljude koji nemaju nikakvu dodirnu točku s nama, pa ne možemo da ne odreagiramo na provokaciju ili na nešto. Ali previše su oni imali svađa, priče, razmirica i previše je toga... Znaš, ono, postavlja se pitanje do kad? Kada će neko reći... Dobro, Mićo, Miljane! Pitanje sad postavlja kad će neko od njih dvoje reći sad je dosta, sad je totalno, sad me više ne zanima ništa. Ti smatraš, pošto je Zvezdan u vezi sada srećno, sačekaj Mišu, ja počela mu postavljam pitanje. S obzirom da je on sada u vezi zbog kojoj je ostavio javno svoju ženu, da bi sad trebalo da ga ona minimalno dotiče u svakom smislu, pa sve i da ustane da laže i da izvineš po njemu blati. Da, se postavlja pitanje, okej, Ana, radite ne... Uvijek, on mora shvatiti, ja sam to njemu govorio u razgovoru sa njim. Uvijek će se nekako... I da ona prva potencira nešto. I da prva provocira. I da prva brine. I da prva priča. Ne da će joj se gledat kroz prste, nego će se razumjeti za to nešto. Pitanje je zašto si ti na tom krevetu? Mm-hmm. Zašto si ti mako taj čas? Zašto imaš potrebu da razgovaraš s njom? Zašto te pogodi da se baciš u jezero? To meni je pokazatelj da oboje nisu ravnodušni imuni. I ona njegova rečenica da on nije, ja sam ju jako dobro shvatio, da on nju nije prebolio. Nije prošla ta neka prirodna faza rehabilitacije, izlaska iz jednog dugotrajnog, dugogodišnjeg odnosa i ulazak u drugu. Nije prirodno putem završio odnos. Tako je. Prošlo neko određeno vrijeme, ratosiljio se onog svega što je osjećao prema ovoj ženi, pa ušao neki drugi odnos. Zato je u bunilu i u ludilu. Sve se prebrzo desilo, ko na traci. Mm-hmm. Ali meni apsolutno oboje pokazuju tu neku neravnodušnost jedno prema drugome. Jer pokažu oni ne samo provokaciju i svađu, pokažu oni i brigu, mm-hmm. i emociju. I kajanje oni umeju i da pokažu. I sve nešto, vrtlo od svega nečega. Hvala Filipe, Mićo, izvoli Mićo. Aha, izvoli Zvezdane, ti dodaj. Ne, izvrši, ja ću posao. Ovdje se bježi od pravi, evo, pravi se sljedeća. Da nije Zvezdan prljavi veš, on se ne bi ušten, ne bi nijem dugački zdravo. Ne može se završiti odnosi sa nekim optužbama. Onda su oboje tvojski isti. Onda je tako istina. Onda je sve što rekla za njega važi. On za nju važi. Jer tako nije. On se sada bore da dokažu ko je u pravu, šta je laž da se nije laž. Zato odnosi su tako žešći i bit će sve do kraja zaključiti da se dokaže ko laže. Ovdje neko laže. Ko ne zna. Ali rečeno, najgore s obje strane. Samo, Mićo, jedna je stvar, izvini. Ja ništa nisam rekao, a ona je sve došla i rekao. To je mnogo velika razlika. Najgore i najsvišnjiv. Ne razumem kako to Zvezdan Slavnić ništa nije rekao za Anu. Evo, mogu da ponovim šta je Zvezdan Slavnić rekao za Anu. Kad sam došao ovdje, da. Da li mogu da ponovim šta je sve Zvezdan Slavnić izneo oni? Dok ti nisi došla. I dok nisi pljuvala i pljuvala. Znači ovako, da krenemo od početka. Žena koja bije svoju decu. Ja sam žena koja bije svoju majku. Ja sam kockar. Ja sam preljubnica. Ja sam kurva. Ma samo si pokazala da si igrač. Ja sam loša majka. Ja sam bila jedno smradi govna pušačica kursa, da ne pričamo šta već. Ljubavnica. Ja sam
na varala prvog dečka, ja sam varala drugog dečka. Ja sam bolesna, ja sam šizofreničarka. To ste sve meni isto izgovorili. Da ne pričamo šta je gospodin. Ja sam za ovog čoveka iznala samo ovo. Da me je varao i to sam rekla i sinoć na krevetu sticajem okolnosti. Pričala sam Majom i Slađom. Da sam saznala faktički za jednu prevaru. Bilo nevreme u kući pa se slučajno došlo. Za jednu prevaru. Rekla sam da mi je uništio život i uništio mi je život. To što on priča, kako je, sam ja njemu, ja sam ovom čoveku sve što sam svoje imala dala. Zato ne dozvoljavam da... Moja emocija je da je mrzim, da ne želim da je vidim u životu. To je moja emocija. Jedva čekam da se završi to. On se pali, uključuje, baca u jezero. Sve što radi. Ne radi on jer on voli Anu. Nego zbog čega? Nego zato što mu je bulja u procepu, druže. Zato što je Ana došla ovde da ti kaže... A on vrlo dobro zna šta je ova žena za ovog čoveka radila, pa se ukenjao zato što je svima vama ovde on neviđeni mangup i frajer. A znaš šta je on? Prdnuo u čabar. Toliko od mene. Zato se on usro u gaće jer sam ja došla da kažem isključivo tri stvari. U momo, to je 20% našeg odnosa. Upravo sam ja rekao, ovo znači, dokle god ovo traje, oni će biti u kontaktu. Da nije ovo želim, ne bi se pogledali. Nije voljmo se, ovo je... Ne, mrlja, ovo je... Ne, oni imaju i kontakt i nevezano za svađe. Sve ovo što je rekla... Komentarišu jedno drugo na žurci. Što to moraju? To nije svađe. Sve ovo što je ova gospođetina rekla, je i ona meni rekla. Da je varala, da, varala je, kako se zove, i prvog dečka, i muža sa mnom, i ja ostajem iza toga. I ovo drugu stvar koju sam rekao, to je bilo za kockanje. Sve ove ostale stvari što sam rekao ne postoje. I to sam iz besa, iz afekta, da je povredim. Lako ti, što sam ja rekla, ništa nije istina. Sve pokazuje, naravno, da nije istina. 90% stvari jesi od 180 si bila ti tu. A pošto je isto ta najbitnija stvar, kocka i uništavanje celog života... Nije baš najbitnija stvar, kocka. Ja mislim da kad bi tebe nešto tako povredilo i toliko bolelo, da li bi ti mogla posleda izezanja... Ja ne bi ušao tamo u ono. Ja ne bi ušao u onaj kazino. A kamo li seo za taj kazino i igrao se malo? To je to kao boleština. Znači, ti dolaziš na nešto što ti je uništilo brak, što je sve rasturilo i ti ćeš namjerno da dođeš tu zato što ti si samo igra. Nije to meni uništilo brak, to je meni uništilo mene i moj život. Kao da sam ja pio i da pijanstvo moje uništilo sve i ti sad koja si apsolutno, ona je apsolutno non-alkoholik, da dođe i da kao malo cirka, pomalo čisto da vidi. Ne, nego bi bacila sve one flaše i razbila i pobegla u Irlande. A to je ona folirant koji stoji i sve ono što sam rekao, rekao što je ona rekla za mene. Isto. I stojim ja iza toga. Ovdje se posađamo dva za drugara, pa taj sa razpravom je sjećima da dokazali šta kako. Ja ponavljam svoj zbuze. Apsolutno me neće nije o život znam da bi zidava. Apsolutno. Uslušaj ne mi šta može. Kom znaš što oni ovdje kažu? Tako je, to možemo da slutimo samo. Ja ne mogu da slutam ništa. Mogu da se osjećam s nekim, da bude neko, kako se kaže, ima preokupacije, zato što su urađene, pa nekom neka nepravda, ako tako zaključim. A nema pravo da slutimo nikome, zato što razine nikakve... Tako je, bez dokaza nema... Sam nije ovdje jasno. Ovdje, na primjer, nije jasno jedna stvar. Žena se rekao 1000 puta. Mislim da treba da sanješ, ako si već ostavio Anu zbog Anđela, sanješ ti za Anđele svoj posao i da te ostale stvari ne interesuju. Pogostao sam bacio Anđela na odnos sa Majom. Mislim da je tu blag i da mora su pokazati prave zube. E, i on je, to je na njemu. Isto tako mi je jasno da Ana može da bude dobra sa Majom i da kaže jedva čeka jezina naprijed da pokažemo kako će biti sa Majom. Pa koga, kako da... Ja rekla da jedva čeka. Pa sad ste kao sad rekla, Mopri, bit će kako smo sad rekla, će biti... Ja rekla da jedva čeka. Tako je rekla. Ne može se seti, prošlo je 25 minuta. Ja sam samo rekla, u smislu da ga poznajem i da znam kako će biti. Da, nije rekla jedva čeka, nego da to misli da će da se rekla. To uopće nisam rekla. Samo moment.
kreirati. U tom smislu, Ivana. Evo, znači, reka je da će on biti pod njenu, neko se... Kako da može... Ma nebitna je Maja, bre, vi ste u celoj priči. Da sam si misao, znači, kako da može biti i ona dobra s nekim, ko će mi sudba svoj bivši mužem? Koga briga, bre, s kim će onda bude u život? Jer njega, je li meni bitno sada s kim će Ana da bude sutra? Koji? Da li je bitno sa kim ću ja da budem? Sada mi namiče što? Zato tako se i ponašam, za razliku od tebe. Ako te ne zveš, Ana, ako te to ne zveš. Bilo kakva priča ne zanima me. Pa vidimo. Slabi da me se zanima. Pa vidi, svi vidimo kako te ne zanima. Ja znam šta misliš. Ne daj. Evo ako sam da kažem. Mislim sad da to važi za ovo. Ne, Vičo, volite seko samo. Samo da bi Ana nešto kaže. Mislim da je ovo što je sad Filip Broj rekao, a to nije odgovorila, razumeš? Da bi Ana ugledao sa drugim muškarcem, ne bi mu bilo dobro. A Ana je došla ovde i gleda, ne bi zanuća sa drugom devojkom. I to je sada meni sve akumulirao. Pa pošto Ana sebe ne bi sela da igraš uvek. Ja ne igram. On je taj koji ima emocije. Ima prema Ani, zato ja volim Anđelu Đurđević. Anu sve više voli ona stvar. Istina živa. Šta sam rekla? Da ga voli kura za tebe. Ne bi, brate, igra ima šta voliš. Ne u tom smislu. Mićo, ja vrlo dobro znam. Ja sam to i rekao. Nije rekla tako da treba da ga boli uvo za nju, a da bulje proces zbog stvari koje ona treba da iznese. Ljudi, idemo na kratak blok reklame i nastavljamo! Pa dobro, možda žena promenjala mišljenje. A, znači rekla je da se ćeš prebaciti lopto na Maju. Samo se drži vas, kaka Maja. Spinovati priču na Maju neće, da bi se pobegao glavne njihove teme. Hoće da te uku priču. Hoće da naprave dole žrtvu, u pravosti sveći to da kaže. Još da ja pakujem Maju i da ja pakujem... Nemoj mene da mešaš, što je tvoje mišljenje. Ja sam na radiju danas to pomisala u glavu. Oni za mene ne postoje. Dobro. To je tvoje mišljenje. Ja sam po moje. Ja sam na radiju danas odmah došla do te teorije. Toliko sam upoznala da mogu da procenim. Ti ženu gotim od prvog dana na intervju, uvek pričam sve. Pa daj me budalaštine. Kaka Maja. Treba opet isloješ koletina, a ona će biti fina i žrtva. Žrtva, kako ona dispeša, to ona se umešala ženi u brak od 30 godina. A problem Maja koja se druži za jebova. Da. Pa tako je problem. Vidiš da ga volim devetke na skali. Rekla si 100 puta da neće da se mešaš u vezu, da te ne zanima. Šta nije jasno? Zorice. Zorice. Da se svali na Maju sad više. Zijedi, kako izmanipulisao i krenuo s Majom. Nećete napraviti preko mene nikoga žele. Vište kako izmanipulisao da ja s tobom nešto pravim. Bože, ja sam danas, ali ne, ja sam stvarno, ja verujem da stvarno to je to pomislio čovjek. Ja sam danas u radiju, odmah mi je to pesma, rekla sam ja. Dovoljno sam procenila, šta kaže, to je budalaština, stvarno nigde vezi. Uvo ribe napolje, pa ja sam svakom. Bože, ona, zadnjih 7 godina žensko nismo upoznali. U tom, bože, šta čovek, on više ne zna šta priča. Ne znam, sve je okej. Sanja, zatvori ta vrata. Bila sam malo prosta sad, ali drugačije nisam mogla da objasnim. Bože, Ana, gde da biraš ovde reči? Bolje u procenu. Jedino je to način. Rižan si, lakar si. Znala sam, ja sam još sinoć, kroz sobu kad sam videla, to sam sve rekla na radiju, dobro sam ja odmah to skenirala. Kaka ti nema veze, veze ti nema. Nemaš veze, bre, sa uopšte, bre, sa prijevoje, sad će da ispadne. To što sam ja s tobom dobra, bre, ispada čoveče da ja njemu namještam, da ja pravim frku. Veruj mi da to Maju ispada. Pa ispada. Ali glupost je, pa ne, pa rekla sam ja. Ja sam te uvek napičala, jesam. Ja bi ti uvek prva rekla, šta radiš, jedi volna. I gde hoćeš? Gde god te srete? Rekla bi ti. Mislim,
Mislim da je baš bilo kada je za pogled, kad sam te imitirala, da sam ti rekla, joj, nemoj da pričam ovo još da ispadne, da pravim frku. Eto, sad sam se setila. Na garnituri. Da. Nigde veze sa životom. Ajde. Distanca. Dosta više, bre. Da, nisam navela da sam prevarila njegovu mamu. Sto stvari nisam navela. Evo, ne smo ni ženu. Pa i neću. Njoj sam krevet namještala. Kako? A je li? A misli na tebe? Ne. To je nešto drugo što sad ću ti reći, ti poznam. Dobro je. Pa dobro je. Evo, sad sam se setila. Imala je kratku kosu. Kako ide čim? Paš. Četiri puta, ali uspe. Sad ima, jer je dosta opalo. Kako si? Dođi tam i sedi ovdje. Ne, sedi, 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 molim. Ne, ne, prezgu. Pokušala sam dva, tri puta da spavam, neće sa na oči. Sva sam slomljena, šta je problem ti kažem. A dosta, mnogo sam se nervirala danas. Ja, skoro to. I onda to, kad to sve prođe, onda me to slomi i da mogu da zaspim. Tri i po sata rasprave, užasne. Trajalo je. Da i to me ne mogu kažem. Izvini, Matora, molim te. Molim te, molim te, izvini. Matora, mislila sam da si došla ili ružno kako je preko. Dođi samo sekundu. Ima pravo da kaže što hoće, ja sam mu rekla, ja sam mu to prenela i ja ne prenesem njemu svaki razgovor. Naravno, sve to ok, ali je bila sprdnja. Mislila sam da mu nisi prenela da je sprdnja, samo toliko. Rekla što će ti kurat Matora, znaš, šta ovo, znaš? Te jebote, stvarno i ti Matora jebote, stvarno te ne razumem ponekad, majke mi ti kaže. Kao ta jakna. Kao ta jakna. Yeah. Ima jakna srna, ima srebrna, ima zlatna, ima čizmu sve jakne. A gdje si kupila čizmu? Imam jakna butiku. Više njanja nema. A imam svi u jakna butiku? Da. A ima, ima... Da, skroz kao kad lauša što nosi ovako do ovdje. Moj ribor ne piše da ne smijem da spominjem nikog. Tako smo govorili za Vladu Georgijeva, pa smo pustili pesmu. Ovakva boja. Slušaj, ista bakve i ovdje su ti samo zatvorene, ovdje sve u rupama. Mislim ti ja. Kako su dobre. A kad? Gde to ima? Ja sam dvije tih zapamati. I tamo imaš tako sve gluposti ovdje. Što za Vladu Georgijeva? Ne znam. Ima Maja dvije jakne.
Dobroveče, još jednom, poštovani gledaoci. Znam da ste jedva čekali pitanja gledalaca, vaša pitanja. Rekla bih da su s drugari jedva čekali, s obzirom da su već spremni da kažu sve, svašta jedno za drugo. Znam da se takođe jedva čekali da se oglasi on. U pitanju je Žanin bivši muž. On je žestoko opleo po Filipu caru nakon brutalnog okršaja Filipa i njegove bivše žene, Žane. Mislim da Filipu ne bi bilo dobro kada bi čuo šta je on imao da izjavi. Ja ulazim u Belu kuću i nastavim sa vašim pitanjima i gledam da dobijemo što više odgovora. Evo me, nastavljamo dalje, idemo dalje. Možeš, izvoli, Zvezdane. Izvoli. Marka, pošto mu stvarno dodala, nije dobro. E, ja sam slušala u pušioni, eto, čuje ko treba, Marku nije dobro, pa da ide na neki pregled. Ajde. Izvoli, Zvezdane. Šta si teo? Alo? Zvezdane, slušamo te. Samo sam teo za ovo što je Filip rekao, kako se zove, što se tiče tih lajkova, pošto meni to jedno pitanje, kako se zove, dalo kao vetar u leđe i ne znam šta. Kao što je rekla, to je jedna osoba, a samo Filip je potvrdio što se tiče tih lajkova. Naravno, nije odgovorila Filipu, zato što Filipu ne smetaju kad neko drugi kaže, nego kad ja kažem. Što je između ostalog, samo da zna da je to tako tačno i da dobro, to nema veze. Dobro, ja moram, mislim, vidjet ćete i sami ne, i čućete. Ne, ja kažem, pošto je rekla da me to jedno pitanje od jednog gledalca, a onda je Filip objasnio sistem toga, samo sam to teo da kažem da me nije to, nego da to ima gomila ljudi što tako misle, tako da se nisam uspalio zbog toga. Naravno, nego što kažem ti, čućete da ima i kontra pitanja sa isto mnogo broja lajkova, tako da uvijek je tako bilo. Dve zarečene strane ili kako već da kažem, i ovako i onako, ali čućete, bit će prilike, već večeras. Pitanje je sljedeće za Anđelu. Da li si ti, devojko, realna da upropastiš najjaču foru za 1. april? Ok da poludiš, ali onakve scene da nisi previše ti iskopirala Lunu i Dalilu. Da, jesam, baš sam kopirala. Nisam inače bila Anđela u Zadruzi 5, pa mi je trebalo sad u Zadruzi 6 da se izblamiram onako žešće. Što se tiče tog drugog dijela, što se tiče prvog dijela, ako je njemu bila najjača fora, vjerujem da je bilo i ostatku gledalaca koji su, eto kad već pričamo o tim lajkovima, lajkovali to pitanje. Meni nije. Jer je meni ovo zajedno sa Anom i Zvezdanom životna situacija. Životno promijenila sam sebi život onog trenutka kad sam ustala i digla ruku i meni ništa nakon toga, rekla sam, ne može da bude šala, jer prosto mi nije šala, sve nam se stvarno dešava. Tako da nikada mi to neće biti šala. I to je to. Ja kapiram da je smiješno nekome ko gleda nama od spolja, ta moja možda reakcija, možda jeste bila pretjerana, ali ja ovo sve stvarno doživljavam. Možda sam ja malo previše pod stresom, pa previše burno reagujem na neke situacije. Ali opet kažem, meni šalo, ništa u vezi naše teme nije. Prosto nije. I to je to. Hvala Anđela. Da li neko želi da komentariše? Ne? Dobro. Idemo dalje. Može, Filipo, izvoli. Pa mislim da se mnogi u kući snebivaju kad je, razumijem ja ljude s polja, kad je Anđela u pitanju, njena reakcija ili to u momentu ludilo, bijes, ovo ono. A moraju nešto znat, da ovdje djevojke, za puno manje, kako bi ti rekao, za puno manje odnose prolaze kroz za gluposti. Doslovno, histerije rade za kad se očešuo nekoga pa naprave oko toga problem i ne znam šta. Tako da malo smo tu, kad je Anđela u pitanju onako, ja prvi ne volim to, tu kad tako... Jel tebe podsjetilo na Dalilu prošle godine to ponašanje? U mnogim situacijama je ona mene podsjetila na Dalilu. Za Lunu nisam stvarno bio učesnik, niti sam gledao kako je ona imala ponašanje, niti poznajem djevojku, ali sam vidio ovdje da sve djevojke se ponašaju slično ili gore ko Anđela. A svi se čudimo kao što je ona u momentu nekome bila u bunilu, u ludilu ili tako odreagirala. Naravno da nije lijepo vidjeti. Ja sam mislio onda da egzorcizam neko vrši kad sam čuo tamo iz rehaba one krike i ono. Ali opet ima ovdje djevojaka koje su u ne tako kompleksnom odnosu i ne u takvoj situaciji ko Anđela, pa reagiraju gore od nje. Isto i prolaze kroz stakla i plaču i ciču i viču i ne znam šta rade. A sad se svi kao čudimo za tu njezinu reakciju. Jeste da nije ugodno i da nije lijepo. Vjerojatno gledalci kad to vide snebivaju se. Ali samo kažem među nama za drugarima da se mi nemamo prava čuditi zato što apsolutno mislim da svi u svojim odnosima, samo što nisu eto ta famozna prva priča ili tema ili takva situacija, pa se ne daje na značaj, na važnosti toliko tome. Dobro. A imaju reakcije i gore od Anđela. Hvala. Pitanje za Miljanu. Evo i mene zanima. Mislim...